Poštovani gledalci, veliki pozdrav uživo iz studija regionalne televizije Pirot u petom ovonedeljnom izdanju Hronike okruga na dlanu. Presek ne samo ove radne nedelje, već i ovog dana koji obeležavaju brojni događaji. Zaista su kolegi u prepodnevnoj smeni imali pune ruke posla. Pričat ćemo o objavljivanju konkursa za podršku u oblasti seoskog turizma, nešto što je gradska uprava da kažemo donela ove godine. Ova odluka je usvojena i na jednom od posljednjih zasedanja gradske skupštine. 3 miliona dinara biće izdvojeno upravo za subvenciju u oblasti seoskog turizma. Čućete detalje sa konferencije koja je danas organizovana. Naravno, tu je novi presek svega onoga što je vezano za aktualnu epidemiološku situaciju. Danas je zasedao i Republički krizni štab. Doneti su novi zaključci, tačnije predloženo je dalje ublažavanje mera. Naravno, nešto kasnije upravo o toj temi. Pričat ćemo i o organizaciji ADRA koja se od januarskih poplava maksimalno uključila u ublažavanje posljedica poplava. Sada se nalaze u toj završnoj trećoj fazi i danas smo razgovarali sa Nemanjom Boričićem, predstavnikom upravo ove organizacije. Pričamo o komunalcu, o tome kako funkcioniše PAUK i da više nije vezan za onako manja vozila, već trebamo da se pravilno parkiramo, bar je to ono što ova nova mera komunalca negdje iziskuje. Tu su i kulturne dešavanja, jedno već večeras od 19 sati, najavit ćemo to u Hronici, pričamo i o sportu, o teniskim terenima, mnogo razloga da ostanete uz nas. Vesti dana na početku. Objavljen gradski konkurs za podršku oblasti turizma u ruralnim područjima. Finansijska pomoć za 80 poplavljenih domaćinstava u Pirotu. Škola u Izvoru dobila biblioteku. Kad ugledaš krov svoje kuće, znaš da je tu tvoj dom. To je mesto gde voliš, rasteš, stvaraš i planiraš. Razmisli, da li je svaki posetilac gost? Da li je ova veština koja ti je potrebna? Da li ovako zamišljaš letovanje? Da li je komšija raspoložen za kafu? Ko ti čuva kuću? Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Ovaj blog počinjemo najnovim informacijama koje su vezane za epidemiju koronavirusa, ali pre ono što čujete šta je ono što kažu u Zavodu za javno zdravlje, samo kratko podsjećenje da je danas zasedao Republički krizni štab i na sednici je predloženo dalje ublažavanje mera. Frizerski saloni će biti pod manje restriktivnim merama, a ukoliko se nastavi povoljan trend, posle 21. juna biće dozvoljeno i organizacija kolektivnih događaja, saopštio je po završetku sednice pokrajinski sekretar za zdravstvo Zoran Gojković. Kao što to biva svakog dana, dobijamo nove podatke iz Zavoda za javno zdravlje. Danas presek u posljednje 24 sata. Do 14 sati registrovano je još 10 osoba pozitivnih na COVID-19 na teritoriji okruga, Pirot 4, Babušnica 4, Bela Palanka 1 osoba. Na analizu su poslata 34 uzorka. Opada procenat pozitivnosti testova, kažu u Zavodu. Danas naložena mera kućne izolacije za 12 lica, ukinuta za 15. Što se tiče COVID ambulante, smanjuje se broj pregleda na dnevnom nivou. 102 pregleda obavljena tokom jučerašnjeg dana, 36 prvih i 70 kontrolnih. U opštoj bolnici Pirot sa i od COVID-a leči se 18 osoba, najviše iz Pirota 11, dve osobe iz Dimitrovgrada, po dve iz Babušnice i Bele Palanke i jedna osoba iz Knjaževca. Epidemiološka situacija u okrugu ocenjuje se kao nesigurna i dalje je neophodno sprovoditi sve neophodne mere prevencije, nastaviti sa vakcinacijom. Zavod svakodnevno objavljuje i koliko je ljudi do sada vakcinisano i prvom i drugom dozom. Što se tiče prve doze, 26.450 osoba je primilo vakcinu, od kojih je 19.777 primilo obe doze vakcine. Znači, do danas od početka masovne imunizacije, to je 46.227 doza vakcine
jednog od, da kažemo, proizvođača koji su na tržištu. Tu su naravno i novi podaci objavljeni na sajtu Ministarstva zdravlja. Broj novozaraženih spao ispod 1787 osoba potvrđenih je na COVID-19 u posljednje 24 sata od 12.514 testiranih. Nažalost, bitku sa COVID infekcijom izgubilo je 17 osoba. U ovom trenutku u bolnicama u Srbiji leči se od COVID-a 3.047 pacijenata. 101 pacijent je na respiratoru. Naredne minute hronike posvećujemo turizmu, tačnije podsticajima u turizmu na lokalu. Naime, Pirot je od 2019. turističko mesto treće kategorije. Tokom prošle godine na Staroj je bilo mnogo turista, tražio se krevet više, a grad Pirot je objavio konkurs za podsticaj u oblasti turizma. On će biti otvoren u narednih 30 dana, a Pirot je jedan od retkih gradova sa ovakvom merom podrške koja se finansira iz lokalnog budžeta, tim povodom danas održana i konferencija za medije. Za unapređenje turizma u ruralnim područjima, pre svega u Parku prirode Stara planina i specijalnom rezervatu prirode Jerma, iz pirotskog budžeta 3 miliona dinara. Konkurs je objavljen danas. Interesovanje je već dosta veliko i ja pozivam ljude da prateći ovaj konkurs se prijave i da svoje turističke potencijale na Staroj planini i ostalim seoskim domaćinstvima unaprede. Mi smo, kao što sam rekao, izdvojili 3 miliona dinara, maksimum ulaganja sa naše strane će biti do 300.000 dinara, odnosno 50% od investicije će se vratiti ljudima ako prođu sve ove kriterijume. Nadamo se da ćemo na taj način unaprediti turističke kapacitete, poboljšati turističke kapacitete, podići njihovu kategorizaciju i na taj način privući turiste na Staru planinu, oni koji su već bili da se vrate, a privući i nove. To je naš cilj. Na konkurs koji traje 30 dana mogu se prijaviti i fizička i pravna lica koja imaju registrovano gazdinstvo. Jedan od uslova je i da je katastarska parcela na teritoriji Pirota, da je onaj koji se prijavljuje za pomoć i vlasnik parcele i da se investicija ne finansira iz nekog drugog fonda, a podrška je predviđena za projekte u ovim oblastima. Pre svega radove na rekonstrukciji, dogradnji, sanaciji, adaptaciji u cilju investicionog i tekućeg održavanja, poboljšanje pratećeg sadržaja u oblasti rekreacije, nabavke dvorišnog mobilijara radi unapređenja ponude i pružanja ugostiteljskih usluga, parterno uređenje dvorišta ugostiteljskih objekta u domaćoj radinosti i ono što je najvažnije jeste opremanje ugostiteljskih objekata, dakle nabavka sistema za klimatizaciju, uređaj, ventilatori, opremanje kuhinje. Ovo nije omasovljavanje gradnje na Staroj planini, ovo je znači pospešivanje u oblasti turizma ljudi koji se već bave ili oni koji žele da započnu svoj rad. Dakle, govorimo ovde i o poboljšanju turističke ponude, ali nadam se i o novim radnim mestima i o novim prihodima po osnovu turizma kod nas. Oni koji budu podržani imaju obavezu da se naredne 3 godine bave ovom delatnošću. Iznos podsticaja je do 300.000 dinara, ne računajući porez na dodatu vrednost. Najmanji projekat koji ćemo podržati jeste do 50.000 dinara. Prijava koja se odabere i ugovor kada se bude potpisao, fizičko ili pravno lice koje dobije podsticaje, realizuje sve od svojih para, a mi na kraju refundiramo do 50%. Nada se da će biti podržano 10 do 15 projekata. Neophodna dokumentacija koja predviđa i kratak opis projekta šalje se poštom ili se predaje u prostorijama jedinstvenog upravnog mesta. Evaluiraće se lokacija kod fizičkog lica i godine starosti jer je, navodi Colić, cilj podstaći mlade, kod pravnih i pretežna delatnost. U oba slučaja broj planiranih novokategorizovanih ležajeva po realizaciji investicije, ali i vrsta kategorisanog objekta za smeštaj. Do sada, kada posmatramo sve smeštene kapacitete u gradu i okolini, Pirot ima nešto malo manje od 1000 ležaja, s tim da negde oko 800 ležaja pripadaju gradu u hotelskom smeštaju u prenoćištima, a nekih 200 u
okolini grada. To nam je takođe bitno da pored kreveta, a to podrazumeva seosko turističko domaćinstvo koje možda nosi najviše bodova, može, odnosno treba da priprema i hranu iz sobstvene proizvodnje. Tako da ćemo u narednom periodu sigurno više pažnje posvetiti tome. Mi trenutno imamo samo jedno seosko turističko domaćinstvo kategorisano i nalazi se na Zavojskom jezeru. Znam da je interesovanje veliko, jako me raduje i verujem da kada ova programska mera zaživi da će se ova i gradska uprava opredeliti možda i veća sredstva za realizaciju ovog programa. Ono što je takođe bitno, ova programska mera, možda nekad podvučena i kao fond za razvoj turizma, je planirana i u programu razvoja turizma grada Pirota od 2018. do 2022. godine, a naći će se i u strategiji razvoja grada Pirota od 2021. do 2027. godine. Dodaje i da je Pirot jedna od retkih lokalnih samouprava koja ima ovakvu meru podrške. Važno je, kaže, i da se oni koji se prijavljuju za sanaciju i adaptaciju smeštaja pre toga informišu o standardima koji su predviđeni pravilnikom koji je objavljen na sajtu turističke organizacije, ali i nadležnog ministarstva. Obično vesti iz kulture, da kažemo, idu u onom drugom delu emisije, ali potpuno opravdano u narednim minutima govorimo o kulturi, o jednom lepom događaju koji za nekih 20 minuta počinje u čitaonici biblioteke, promocija dve knjige. Ima veliko zadovoljstvo da u studiju pozdravim Muharema Bazdulja. Dobroveče. Koliko je vremena prošlo od kako ste bili zadnji put? 14-15 mjeseci, bio sam na ovom salonu knjige, da, onom za, koji je bio predposlednjem, da, koji je bio predkoronski, da. Tad smo bili Nele Krajlić, Nebojša Grujičić, Vule Žurić i ja, da, tako da... Da, bilo divno večer. I drugačiji uslovi nego sad. Pa bilo je, da, potpuno, iako mislim da je u Bergamu, odnosno na sjeveru Italije, ovo što je poslije cijeli svijet zakačilo već postojalo, a smo mi tad živjeli još u iluziji da ćemo mi proći. Baš tako. Bez toga. I Momčilo Đurić. Dobro večer. Dobro večer. U večera su ulozi na moderator, ali tako? Momčilo, da napomenemo da je sa nama i, da kažemo, drugi gost koji trenutno je na nekoj online konferenciji pa nije mogao da bude u studiju. Večeras predstavljanje romana gospodina Bazdulja, Posljednji muškarac, i Ivana Radovanovića, kolege takođe, novinara, publiciste, Isak Deus i kako beše, da, njegov izveštaj iz prašine. Muharime, kako je bilo stvarati u posljednji godinu dana? Promenili smo život, eto, malo čas ste rekli, trebali ste da učestvujete na, ali uživo, na nekom događaju, pa je to opet prešlo na online. Jesmo se malo udaljili, ali to ne znači da nije bilo ideje i da nije bilo podloge za stvaranje. Pa možda, da, ljudi su možda čak i više bili okrenuti sami sebi, zato što nisu mogli da se okrenu drugim ljudima. Dakle, da, ali ja sam nekako, evo i ovaj sad događaj što će se ipak koliko toliko uz poštovanje mjera održati uživo, ja smatram to da je nešto, da tako kažem, dobro i drago mi, jer desilo se to, zaista ne samo nama, ja sam pričao sa kolegama piscima bukvalno od Amerike do Bugarske i svi se žale na to, kaže, ako vam je izašla knjiga u zadnjih godinu i po dana, na jednom nivou koda nije ni izašla, jer pisci se uvijek, ok, jako je lijepo da ti je knjiga u knjižarama, u bibliotekama, ali dio uzbuđenja koje prati nova knjiga su promocije, su susreti s čitaocima i onda to zapravo se u većini knjiga koje se izašle u zadnjih 14-15 mjeseci nije desilo. Ova moja knjiga išla u oktobru 19. tako da sam ja u Beogradu i Novom Sadu imao neke promocije. I onda sam po mnogo čemu očekivao, možda ne samo u Srbiji, nego i u Crnoj Gori i Bosni možda, ali ništa se od toga nije desilo, tako da eto, poslije velike pauze ova knjiga je stigla u Pirot i ajde, ja eto, ako sad još uvijek mogu pozvat neke ljude koji drugčije do sad, odnosno možda nisu čuli za ovaj događaj, da dođu, da ako ništa imaju neke nesvakidašnje iskustvo, ako ništa poslije ove pauze. Da vam kažem, i mi se negde obradujemo kad god stignu vesti iz kulture, one su izostajale u jednom periodu, nekako samo COVID, pa onda nešto iz ekonomije,
prošaramo još nekim temama, ali nije bilo sporta, nije bilo kulture i ovako, evo sada imamo i pozorište i dve promocije, divna stvar. I lepo za čitanje, bar nama ovde iza kamere. Momčilo, da predstavimo i ono o čemu će još biti reči, u stvari predstavljanje drugog romana, pošto Ivan Radovanović trenutno nije mogu. Da, Ivan je svoju knjigu promovisao prošle godine u oktobru mesecu, to je njegov posljednji roman, jedan od četiri koje je napisao. Inače, ono što je za obojicu karakteristično, oni su u stvari novinarski veterani, oni su ljudi koji su već, Ivan pre svega u Beogradu, a Muharrem, Boga mi, možda kažemo da je jugoslavenski novinar u punom smislu te reči, koji su zaista obeležili period, Ivan i ja, Muharremu možemo stričevi da budemo, stariji smo tako 16-17 godina, ali zaista to su duge novinske karijere, pošto će u tom ovom prvom aspektu kome ste govorili književno biti više reči tamo, ja sad hoću malo par reči da kažem o ome. Znači, Ivan je pisao i za ugledne novine i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini izvorno i u Hrvatskoj, čak i za Feral Tribune, tako, legendarni, ja to čisto da pomenu. Tako da i u Sarajevu, i u Banja Luci, i u Beogradu, tako da i za portale, sajtovi, tako dalje. Tako da je to jedna briljantna, duga karijera jednog i drugog. Ivan pisao za Politiku, pisao za Crvenu borbu 89. što je ozbiljna politička činjenica, ako neko zna šta je značilo 89. preći iz Politike u borbu. Od 92. za Vreme do 96. onda je s ljudima, s pokojnim Ćuruvijom i tako dalje, napravio Dnevni telegraf. Takođe i Evropljanin, posle malo se okušio na televiziji, bio urednik informativnog programa na BK televiziji posle 5. oktobra i onda je tamo negde 2002. godine ušao, napravio je marketinšku agenciju i tad je 2002. godine boravio 3 meseca u Pirotu, od tad potiče naše poznanstvo, radio je na preformatiranju lista Sloboda. I tad smo se mi upoznali, družili, evo sledeće godine će biti punih 20 godina. I družite se i dalje. Tako, družimo se i dalje, kako da ne, ovo je bila odlična prilika i da se vidimo, a i da ljudima predstavimo dva izuzetno zanimljiva čoveka koji imaju jedan jako, jako ozbiljan, provokativan i neko bi rekao, a ja bi to rekao u najboljem smislu te reči, kontroverzan background. Kako biste vi, Muharrem, eto za sve one koji možda nisu čuli ili nisu pročitali ono što ste posljednji pisali ili to što predstavljate večeras, kako biste u nekoliko rečenica? Prosto da je malo i teško u stvari negde definisati to. Pa evo da se ja malo i nastavim na Momčila. Ja sam, to je isto jedan od stvari koje ćemo, ja sam bio recenzent Ivanovog romana i zapravo taj moj tekst je objavljen kao pogovor u njegovoj knjizi i sad potpuno su nepovezani, naravno, niti sam ja znao šta on piše, niti on znao šta ja pišem, ali oba imaju jednu zajedničku karakteristiku da se malo poigravaju sa tim proricanjem budućnosti, sa nekim futurizmom. Dakle, moja knjiga se dešava 2027. godine u jednom svijetu u kojem se više ne rađaju muška djeca, otud se ona zove Posljednji muškarac, jer je došlo do neke, ja ne objašnjavam kako je došlo do te situacije, ali je došlo i onda je naravno svijet kao svijet se mijenja i u tom smislu nastaje jedna, da tako kažem, distopijska situacija koju ja kroz perspektivu jedne, zapravo, jeli, naše žene Srpkinje koja živi u Beču, neparna poglavlja govore o njenim iskustvima u tom novom svijetu, a parna su na neki način pseudoeseistička koja pokazuju kako se taj svijet razlikuje u odnosu na prethodni svijet. Imamo roman ova Isaac Deus, jeli, kojeg smo pomenuli iz naslova knjige. Isaac Deus je na izvisan način neki Ivanov alter ego, ali alter ego koji, jeli, nema život kakav imaju obični ljudi, nego je to čovjek koji prelazi iz epohe u epohu. Dakle, vi Isaaca Deusa možete da vidite i u staroj Grčkoj i kako komentariše Greta Thunberg u današnjem vremenu. I tu se zaista jedan, kako je Momčilo rekao, jedan Ivanov žurnalistički nerv pokazuje u načinu na kojem tretira jedne aktualne teme, ali također i nešto što, znate, ljudi često nekad, pisci koji se ne bave novinarstvom, pisce koji imaju i novinarsko iskustvo, pokušavaju da na neki način dezavuiraju time, da kažu, eto, kod vas se ne zna šta je novinarstvost, ne književnost, ali ljudi koji znaju Ivanove tekstove novinske, ovde će vidjeti ipak jednog drugog Ivana koji odlazi u jednu možda
veću zaigranost, možda veću, tako kažem, slobodu, jer vi ipak u novinama, ako ništa drugo, vi ste ograničeni prostorom. Dakle, ili pisac koji je isto bio novinar, rekao, mnogi ne znaju, Umberto Eco, njegov pokojni, on je imao u rimskim novinama La Repubblica kolumnu koja se zvala Minervina kutija. Minerva je rimska boginja mudrosti i ljudi su mislili često da je to neka njegova, kako bi rekao, pohvala vlastitoj pameti. Međutim, to nije tačno. Minerva je najpoznatija marka šibica u Italiji i vi kad imate kutiju šibica, ona zauzima tačno određen prostor. E tako, vi kad pišete u novinama, vi imate ili pola strane, ili četvrtinu strane, ili stranu, i vrlo često je vaš diskurs ograničen prostorom. U knjizi vi to nemate. U knjizi vi možete napisati 150 ili 250 ili 300 strana. I u tom smislu ova Ivanova knjiga na neki način združuje ono što je bilo najbolje u njegovom žurnalističkom diskursu, ali dodaje i nešto novo. Tako da mislim da ljudi, Ivan je čovjek koji ima već, da kažem, kao novinar svoje čitaoce i poštavaoce već jako dugo, iako je on, kao što je isto Momčilar, koji ranije objavljivao i neke romane i neku dokumentarističku prozu, ali mislim da u ovoj knjizi se može naći i nešto sasvim novo, tako da, jeli, mislim da kogod uzme da pročita Isaka Deusa neće se pokajati. Ivan je napisao sa Draganom Bujaševićem, sadašnjim generalnim direktorom RTS-a, napisao je najbolju knjigu o 5. oktobru. Ja kao učesnik i svedok dajem tu ocenu, znači neko ko iz prve ruke u celoj priči i pre i tokom i posle učestvovao, znači najbolju, najdramatičniju, najautentičniju, a pritom sa najviše dokumentarne građe i tako dalje, nešto što je fantastično, što se čita u jednom dahu i ono, ne diše se, zaista odlično napisano, tako da recimo i takve stvari je radio. Hvala vam, ne bih da vas previše zadržam, imate talent vremena da odete do biblioteke, doduše svi oni koji je ovaj razgovor zaintrigirao, propustili su informacije, imaju vremena da se spreme, Pirut je mali, začas se pretrči, da, tako? Da, pa preko puta. Preko puta, je li tako? Za koji minut počinje i ovo književno druženje u čitaonici biblioteki, nadamo se da će ih biti više u narednom periodu, nekako umorili smo se i od maske i od ove distance. Od nedruženja. Od nedruženja, čini mi se najviše, ali dobro. Hvala vam još jednom i uživajte u Pirotu. Hvala. Nastavljamo Hroniku, u narednim minutima govorimo o aktivnostima humanitarne organizacije ADRA koja je posle januarskih poplava zaista pružila veliku pomoć domaćinstvima koja su pretrpela štete u poplavama. Sada se ušlo u jednu treću fazu. Ovog prepodneva kolega Borivoje Petrović razgovarao je upravo sa predstavnikom ADRA Nemanjom Boričić. Evo detalje. Humanitarna organizacija ADRA, kada je bilo najteže, bilo je tu uz Piroćance, pratili smo šta se sve dešavalo posle onih poplava, ko je tu skočio da pruži pomoć. Nemanja Boričić je koordinator za ovaj projekat, već se stiglo do treće faze, ali i više detalja od Nemanje. Nemanje, hvala što govoriš za našu televiziju. Hvala i vama što ste došli da ispratite ovaj treću fazu našeg projekta i što ste došli da na ovaj način možda pomognemo obaveštavanju onih građana koji možda imaju pravo na ove vaučere. Informacije kažu moć, ali da se podsjetimo, kad smo već ovde ispred vaših prostorija, prva faza, pamte to posebno oni koji su bili ugroženi, one sušilice, druga faza takođe završena, da kažemo neke detalje.
Pa da, mi smo odmah po onom nemilom događaju, one poplave, preduzeli neke mere, da kažem, i korake u pomoći ljudima u saradnji sa opštinom Pirot, odnosno gradom Pirot i gradskom upravom i u saradnji sa Svetskom Madrom i švajcarskom vladom. Mi smo zapravo ušli u taj projekat tako što smo isprva dopremili sušilice, došli do ljudi, sušivali njihove prostore, kasnije smo plaćali ljudima račune da i to ne bi palo Piroćancima na teret i sada dolazimo do ove posljednje faze, možda najveće, tako što isplaćujemo ljudima vaučere, odnosno dajemo ljudima vaučere za kupovinu eventualno bele tehnike ili nameštaja za što se ljudi odluče. To je na njima. E, da vidimo sada više detalja, kolika sredstva su u pitanju, koliko svaki pojedinac može da dobije i koji su uslovi da dobije taj vaučer. Da. Pa za sada je ranije bila priča 60 vaučera, pa pošto smo manje imali onih kojima smo isušivali, pa novac od struje koje je donator obezbedio smo preusmerili na više vaučera, tako da će 80 Piroćanaca biti potencijalni dobitnici tih vaučera. Ko može da učestvuje? Samo oni koji su isušivali sa našim sušilicama ili oni koji su isušivali sa sušilicama Crvenog krsta, jer smo želili i njih da pokrijemo jer su i oni ugroženi. Svaki pojedinac koji se nađe u tih 80 ljudi koji dobijaju vaučere potencijalno može da dobije 30.000 dinara bez PDV-a za kupovinu bele tehnike i to onih vitalnih uređaja kao što su šporet, veš mašina, frižider, zamrzivač i možda i električni i šporet na čvrsto gorivo, ali ukoliko se odluči za drugu varijantu može u toj vrednosti da uzme i nešto od namešta što se kaže za u kuću. Mi smo sklopili dogovor sa nekoliko lokalnih privrednika koji će sarađivati na ovom projektu sa nama, gde će Piroćanci moći da odu slobodno, da izaberu šta žele i da ostvare tu kupovinu. Nama je cilj bio i to se ostvario, svima smo ponudili saradnju, ali nama je bio cilj da i lokalnu privredu na neki način postaknemo, što se i desilo, na obostranu radost i zadovoljstvo. Pretpostavljam da imate i preciznu evidenciju, ovde u ulici Srpskih vladara su vaše prostorije, kako da svi zainteresovani ostvare to pravo. Znači, mi pozivamo ovom prilikom i hvala vam što nam to omogućavate, pozivamo sve one koji su koristili naše sušilice da dođu u ulicu Srpskih vladara 186. Mi ovde imamo jedan obrazac, dakle obrazac za prijavu koji ljudi treba da popune, tu su informacije šta je bilo potopljeno, koliko ljudi živi u domaćinstvu i slične informacije. Prema njima ćemo mi klasifikovati ljude, ovo je sve bodovano, i onda ćemo klasifikovati ljude, što se kaže, ni po babu, ni po stričnjima, već pravedno, jer želimo da oni ljudi koji su najviše ugroženi pre dobiju vaučere nego oni koji su možda i stabilniji finansijski, ima više članova i kadriji su da se obnove, što se kaže. Tako da ja pozivam sve one koji su bili korisnici naših ili sušilica Crvenog krsta da dođu ovde na adresu Srpskih vladara 186 i da popune jednu ovakvu prijavu, jedan ovakav obrazac koji se direktno unosi u kompjuter i automatski se vrši bodovanje. Dakle, nema te ljudskog udela koji bi mogao da bude neka vrsta klizavog terena, da mi odlučujemo ko je nama Mio da dobije. Pretpostavljam svakog radnog dana u kom vremenskom roku, od koliko do koliko mogu da dođu? Svakog radnog dana, od ponedeljka do petka, od 9 časova do 17 časova ovde u ovim prostorijama ljudi mogu da dođu i da dobiju sve informacije, popune ovo i obaveštavat ćemo ih o daljem toku ove treće faze našeg projekta. Moram da napomenem, koji mi zapravo razvijamo i obavljamo ovde u Pirotu uz pomoć Svetske Adre i naravno švajcarske vlade kao donatora. Nemanja, postoji li neki rok kada oni koji prođu na ovaj konkurs mogu da očekuju ta sredstva? Tako je, znači do 20. maja ćemo mi imati ovo prijavljivanje, kasnije ćemo u dan dva odraditi klasifikaciju, izbaciti spisak onih koji su dobili vaučere i ovde na zidu naših prostorija, ali svakako i u opštini, u zgradi opštine, i onda ćemo obavestiti ljude koji su to dobili i onda će verovatno imati nekih možda desetak dana, 8 do 10 dana da oni odu slobodno, da vide šta žele, da obiđu te prodavnice i da nam jave i da se u vrlo kratkom roku obavi ta kupovina. Nama se zvanično do negde sredine juna završava projekat i tada bi sve trebalo da bude završeno.
I Nemanje, da iskoristim priliku za kraj da pitam, ADRA je, čuli smo, organizacija onako međunarodnih svetskih razmera, koliko ste zadovoljni, upamtili su vaše ime kad je ljudima teško, svaka pomoć je dragocena, kako se razvija u Srbiji, koliko ste zadovoljni evo, na ovom domaćem terenu? Pa razvija se sasvim dobro, uz pomoć uvek donatora, saradnika u vlasti i tako dalje. Imamo razne projekte, od projekta pomaganja beskućnicima u Beogradu do projekta školovanja dece iz romske populacije, kao i pomoći romskim mladim porodicama da se preškoluju i osnuju neki novi biznis i mnogim drugim projektima, kao što su bili projekti sa migrantima, kao što su bili razni projekti u nezgodnim situacijama, zemljotresima, poplavama, u Paraćinu, sada u Pirotu, u Kraljevu, zemljotres i razne druge stvari, razni drugi projekti i hvala Bogu što mogu da kažem da se to sve ostvaruje zajedničkom saradnjom ADRE i drugih važnih faktora u društvu. Zaista nam je drago što to čujemo. Eto, poštovani gledoci, ima dobrih ljudi, dobro što su uključili lokalna samouprava i pojedini privrednici, tako da su to prave stvari, a toliko za ovo jutro ovde ispred prostorija humanitarne organizacije ADRA u ulici Srpskih vladara. A takozvani pauk ponovo je na ulicama Pirota, za razliku od prethodnog može da ukloni i teža vozila. Uklonjena vozila se odnose na depo javnog preduzeća Komunalac. O tome smo razgovarali upravo sa direktorom ovog javnog preduzeća. Da čujemo detalje. Saobraćajni pauk je ponovo na ulicama Pirota. U prvih 15 dana dnevno je uklonjeno u proseku 2 do 3 vozila sa ulica grada. Pauk ima i te kako važnu funkciju i ulogu u uopšte sređivanju stanja u gradu, regulisanju parkinga, oslobađanju onih površina koje su za kretanje pešaka, nisu samo vozači automobila ovde učesnici u saobraćaju, tu su i naši pešaci, tu su trotoari, tu su zelene površine, dakle površine koje nisu namenjene za parkiranje. Još nešto da objasnimo, odluku o tome ko je propisno, ko nepropisno parkiran, ko treba da se ukloni sa određenog prostora donosi isključivo MUP, dakle ne Komunalac, mi smo tu samo neka ispomoć da se ta vozila koja u trenutku ugrožavaju saobraćaj što pre sklone da bi saobraćaj moglo nesmetano da nastavi da se odvija. Plaća se intervencija Komunalca i kazna za saobraćajni prekršaj zbog rada pauka i izmena u cenovniku za parkiranje u Pirotu. Taj cenovnik je dopunjen pošto ovaj pauk može da podigne veću težinu, dakle vozila koja do onda kada smo imali pauk nismo mogli da podižemo, tako da je u cenovniku dodata samo i ta cena za vozila do 1300 kg, od 1300 do 1900, preko 1900 kg, tako da je ta izmena bila. Tolić podsjeća da je za ovu godinu planirano i uređenje nekoliko parkinga u centru grada. U toku je i reobeležavanje horizontalne signalizacije na ulicama Pirota. A regionalna deponija Pirot ove godine tradicionalno povodom obeležavanja 5. juna Svetskog dana zaštite životne sredine objavljuje nagradni konkurs i nagradni literarni i kreativni eko konkurs koji je namenjen svim učenicima osnovnih škola, deci koje pohađaju vrtiće na teritoriji celog okruga. Cilj konkursa je naravno podizanje ekološke svesti o značaju zaštite životne sredine, ali i upoznavanje sa pravilnim odlaganjem otpada i upotrebom iskorišćene ambalaže. Konkurs je otvoren od 17. do 30. maja i ove godine stručni žiri biraće najbolje radove, tri kategorije, predškolci, mlađi osnovci i stariji osnovci. Lepe nagrade i ove godine novčane za prvo, drugo i treće mesto. Ono što je važno znati je da se radovi trebaju da šalju elektronskim putem na mail adresu konkursdeponija@gmail.com. Rezultati će biti objavljeni 3. juna u javnom preduzeću Regionalna deponija Pirot i naravno u medijima.
a prijemni ispit za đake koji su se prijavili za upis u odeljenje učenika sa posebnim sposobnostima za scenske i audiovizualne umetnosti biće u nedelju u Pirotskoj gimnaziji. Ispit počinje u 10 sati, neophodno je da đaci dođu nekih 45 minuta pre početka polaganja, da pronađu svoj kabinet kako bi bili dobro raspoređeni. Naravno, i ovom prilikom je neophodno strogo poštovanje mera, o tome su se pobrinuli nadležni u gimnaziji. Na vratima svakog kabineta biće spisak đaka koji u toj učionici položu ispit i broj mesta svakog učenika. Đaci treba da ponesu pribor za pisanje i đačku knjižicu, navode iz škole. Ovo je vreme kada se deca intenzivno takmiče. Učenici osnovne škole Vukarađić nastavljaju sa uspesima na takmičenjima, imaju svoje predstavnike na republičkim takmičenjima iz engleskog i francuskog jezika, matematike, fizike, hemije, tehnike i tehnologije i na književnoj olimpijadi saopštavaju iz škole. A mi smo danas bili u selu Izvor i to potpuno s razlogom. U izdvojenom odeljenju ove škole u Izvoru otvorena je novoformirana biblioteka. Fond je obogaćen kroz projekat knjiga Igra mudrost i znanje koji je realizovalo udruženje Romkinje sa sela. Zahvaljujući projektu knjiga Igra mudrost i znanje udruženja građana Romkinje sa sela, istureno odeljenje škole Sveti Sava u selu Izvor dobilo je danas svoju malu biblioteku. Projekat je podržala i lokalna samouprava. Danas smo povodom otvaranja biblioteke u selu Izvor. Projekat knjiga Igra mudrost i znanje koje realizujemo u okviru lokalnog akcionalnog plana za decu iz grada Pirota budžet smo dobili u vrednosti od 80.000 dinara. Svrha projekta je obogaćivanje fonda knjiga deci na selu, to je školi Sveti Savi u selu Izvor, i radit ćemo radionice kojima će deca sticati veštinu i znanje. Ovo je druga godina za redom da se projekat realizuje. Prošle godine biblioteku je dobila škola u selu Krupac. Naša škola je prošle godine imala tu čast da sarađuje sa ovom organizacijom i zbog toga smo rešili da obogatimo i fond u ovoj školskoj sredini zato što je predivna i sami vidite. Rađena je, čak mi se dopada učionica, sređenije čak i u nekim bolje gradu. Rad će biti kroz 4 radionice, svaka za sebe, bez svoje naziv, s time što ćemo 2 radionice odraditi ja i Sanja, a 2 će odraditi koleginice Milica koja radi kod nas predaje likovno i naš pripravnik, pedagog, uči praksu u stvari kako se radi sa decom, više i minižem razvoju. Vesna Čolak je danas za decu izvela igrokaz pod nazivom Gricko i Micko o 2 miša i njihovom iskustvu sa knjigama. Decu smo upitali da li vole da čitaju. Ja se zovem Veselinović Dunja, 3. sam razred, volim da čitam. Najomiljenija knjiga mi je bila Ježeva kućica. Ovde će sada mnogo novih knjiga, verujem da ste radosni što ste dobili biblioteku ovde. Da. Volim da čitam, zovem se Ivana. Tvoja omiljena knjiga? Bela griva. Dobro, sad ovde je mnogo novih knjiga, hoćeš to koristiti, samo lektira i ima interesantnih naslova. Hoću. Preporučuješ deci da čitaju? Da. Ja se zovem Tara i prvi razred. Ti stidljiva, zašto se treseš? Ba, ne znam. Dobro, jel voliš da čitaš? Volim. Koja je tvoja najdraža knjiga do sada? Pa, gde nema sveta ni planete. Gde ne može stići dete, ja sam nekad čitao Alisu u zemlji čuda i još to pamtim. To sam učila u čitanku, ta pesma se napisala u čitanku ima. Lepo, a imate novu biblioteku, hoćeš li da čitaš? Da. U školi u Izvoru trenutno je 25 dece, 3 u pripremnom programu za školu, a 22 učenika pohađaju nastavu od 1. do 4. razreda. Na početku emisije najavili smo jedno lepo književno veče koje već traje, predstavljanje 2 knjige. Naravno, ukoliko ste propustili i ukoliko propuštate, mi ćemo vas izvestiti, izveštaj sledi, ali ono što vas očekuje u pozorištu jeste sledeće. Premijera nove predstave Narodnog pozorišta, Nemam da platim i neću da platim, premijerno će biti odigrano u ponedeljak i utorak, 2 premijere,
naravno i ovoga puta uz puno poštovanje preventivnih mera, 19.30, komad je režirao Miloš Jagović po tekstu Darija Foa, cena karte je 300 dinara. Gostuje i Ana Karenjina u izvođenju Narodnog pozorišta Niš 19. maja, komad je po čuvenom delu Lava Tosta režirao Irfan Mensur, karte se mogu kupiti u prostorijama Pirotskog pozorišta ili sat vremena pre početka predstave na blagajni pozorišta. Cena ulaznice je ista kao i za prethodnu predstavu, 300 dinara. Još jedno lepo književno veče zakazano je za ponedeljak u 18 sati u biblioteci. Na dan biblioteke bit će promovisana knjiga Ivana Dimić pod nazivom Sve u svemu. Promocija je u čitaonici biblioteke, počinje u 18 sati. Knjiga obuhvata 5 zbirki kratkih priča. Voditelj promocije je bibliotekar i profesor književnosti Bojana Dimić. Sledi sportski blok, počinjemo sa pričom o Radničkom. Sutra su na programu susreti pretposlednjeg 33. kola Prve lige Srbije. Svi mečevi igraju se od 17 sati. Radnički gostuju u Pančevu gde ga dočekuje Železničar. Meč će zbog parnih kartona propustiti Dojkić, a pod znakom pitanja je nastup Tolića i Apostola. Do kraja prvenstva Prve lige Srbije Radnički ima još dve utakmice. Beli se nisu predali. Kako ističe trener Perišić, potreban im je dobar rezultat da vrate poštovanje posle razočaravajuće partije protiv Jagodine. To si im rekao, momci, sad nema bežanja. Mora, trpimo kritike, svi su zaboravili i trajali Kolubaru i Loznicu. To pričam za one utakmice što sam ja ovde, ali ja sad njima šta hoću, ja prvi šta hoću, hoću vratimo respekt i poštovanje. A to već možemo sutra da dobijemo s utakmicom u Pančevu i kažem, ko se bavio sportom, to je to, od utakmice do utakmice nas ljudi analiziraju, ali za onakav odnos moramo trpimo kritiku, ali kad imamo pravi odnos i kad se izgubi utakmica, ja mislim da to i jeste suština da nama niko ništa ne može da kaže. Sutrašnji protivnik Železničar iz Pančeva je dobra ekipa sa iskusnim trenerom. Protiv Radničkog traže bodove spasa. Perišić veruje u svoje igrače, iako im sigurno nije lako u ovim trenucima. Opet sam bio i posle s njima i celu nedelju ih gledam. Nije ni njima lako. Ali evo, imamo sutra novi test, u sredu imamo posljednju utakmicu, mi se spremamo kao da smo u gornjem delu tabele, daleko od toga da na treninzima sve predato, to možete da se uverite, da se raspitate, svaki trening se radi maksimalno ozbiljno, oni daju posljednje tome energije, s obzirom da je kraj sezone i oni tu najviše trpe, jer i njima bi značili dobri rezultati, što zbog plata, što zbog premija, što zbog pritiska, i na kraju kraja meni je prva obaveza da ih sad podignem, i već su oni stvari podigli, to su ozbiljni ljudi. I oni moraju da preuzmu odgovornost kao što ja preuzijam. Ja opet ću vam kažem, jedva čekam sutra utakmicu. Evo baš da vidimo koliko su mi jaki, kako god to vama zvučalo, baš da vidimo, ovo su sve testovi, neću odustati, ja se nadam da neće ni oni, da mi 90 minuta budemo Radnički svi zajedno, znam i šta ću im reći i kako ćemo probati da dođemo do toga, da li ćemo uspjeti, da li nećemo. Meč u Pančevu sigurno propušta iskusni štoper Bojan Dojkić. Neće igrati Dojkić, on je suspendan zbog 400 žutog kartona i Fića Tolić je pod znakom pitanja i Apostolović, nažalost, juče imao distorziju zgloba, ne znamo da li će moći da igra. Pokušat će danas na treningu, eto, on i Apostolović su pod znakom pitanja, ali Aleksa se vratio u trenažni proces, tako da je to dobra stvar i opet kažem, to što imamo, imamo. Utakmica Železničar Radnički Pirot igra se u Pančevu sutra od 17 sati. A ovog vikenda na programu su i susreti 27. kola zone Istok. Fudbaleri Senjaka sutra od 17 sati igraju u Pirotu sa ekipom OFK 019 iz Zaječara u istom terminu, ali u Kladovu. Danas Korajić igra sa ekipom Đerdapa. U nedelju u jutarnjem terminu od 11 sati u okružnom derbiju Jedinstvo dočekuje Lužnicu iz Babušnice. A u posljednjem kolu Prve lige Srbije za žene fudbalerke Jedinstva gostuju u nedelju u Novom Sadu, gde se sastoji sa ekipom Moskve. Ako pobede naše fudbalerke će sigurno izboriti opstanak, ako ne, pobede njihova sudbina u Prvoj ligi zavisit će od ishoda susreta Spartak d.o. Majdanpek. Naredne minute posvećujemo tenisu. Ponovo rade teniski tereni u Pirotu. Ovaj sportski kompleks juče su obišli gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i direktor sportskog centra Nenad Đorđević. Na teniskim terenima u Pirotu ponovo i mališani i rekreativci. Obnovljena je podloga na svih pet terena. Kompleks je odnedavno u vlasništvu grada.
Veliko je zadovoljstvo vidjeti ponovo pune teniske terene, kao što vidite, mnogo dece. I mi smo to zaista imali malo problema tokom preuzimanja tih teniskih terena. Sada je grad Pirot vlasnik, dali smo sportskom centru na upravljanje, uložili smo negde oko 1 milion dinara u obnovu tenisita pre svega. Biće tu obnovljene i tribine. Postoje dva teniska kluba, postoje rekreativci, svi su se oni lepo dogovorili o terminima kako će koristiti. Zaposlićemo jednog radnika ovde da radi. I ono što po nama sada nedostaje je uređenje ovih tribina pozadi, uređenje malo fasade, pošto znamo da nas očekuje taj međunarodni turnir. Tako da nisu to velika ulaganja, ali nama je, kažem, ono što je najbitnije da su naši sportski tereni, kao što je bazen, kroz nastavu plivanja i svi trim staze, svi tereni budu dostupni pre svega najmlađim generacijama, djeci, ali i rekreativcima. Ponovo i teniski turniri u gradu. Prvi za najmlađe ovog vikenda, u septembru Futures turnir u muškoj konkurenciji za koji već sada vlada veliko interesovanje. Turnir koji se boduje za ATP listu i gde će doći igrači koji igraju na istoj. Turnir je u organizaciji Teniske akademije Todorović i grada Pirota. Zahvaljujući gradu i sportskom centru, dobroj organizaciji, dobili smo terene. Trenutno je podloga po našoj proceni možda i najbolja u Srbiji, odnosno teniski tereni. Za vikend imamo organizaciju dva turnira, jedan turnir crvenog nivoa i jedan zelenog nivoa, odnosno turniri do 8 i 10 godina. Teniska akademija Todorović ima 40-ak polaznika, dece od 6 do 8 godina. Nadaju se povećanju broja članova. Sa radom nastavlja i teniski klub Pirot. I za sam kraj hronike, rukometašice Pirota, vesti za rukometnog kluba. Naime, u pretposlednjem kolu Prve lige Istok, grupa B za rukometašice, lider prvenstva ženski rukometni klub Pirot očekuje sutra ekipu Hajduk Veljka iz Negotina. Ovaj susret igra se u hali K, počinje u 18 sati, naravno bez prisustva publike i dalje, a snimak celog toka susreta možete pogledati na našem programu od 21 sat. I ovim informacijom završavamo današnje izdanje Hronike. Probili smo sve moguće termine, ali potpuno opravdano, imali smo sjajne goste. Nismo ih imali jedno izvesno vreme na ovaj način. Naravno, čuli ste sve ono u najavi što će biti. Naravno, mi ćemo biti na licu mesta da sve to zabeležimo. Kažu, meteorolozi, kvari nam se vreme već od sutra, ali to ne treba da nas obeshrabri. Uživajte u vikendu, u odmoru i naravno ostavite uz tebe Pirot kako biste bili dobro informisani. Prijatno.